Vi gledate Nada Unika. Ćao svima i dobrodošli svi na famoz YouTube kanala, sa vama je danas Nenad Ulemek, aka ja. Ovako, pre svega ću da vam kažem da je ovo drugi deo videa Never Have I Ever, drugi deo videa tipa da sam na nekoliko pitanja odgovorio na mom kanalu, drugo da sam odgovorio na ovom kanalu, znači imat ćete dole komentar sa mog profila gde će da stoji link tog videa i vi to pogledajte. Znači, odgledajte i prvi i drugi deo, lajkujete i prvi i drugi deo, subscribeujete se i na jedan i na drugi kanal i to je to. Ja sam se umorio od pričanja. I vama da vam napomenem da glasate za nas na BalkanTube Festu, znači Nenad i Zija, idete dole kao i za ostalu ekipu sa FamozaTube kanala, znači idete i za sve glasate, jednostavno možete da nas vidite tamo, da uživamo, da se družimo, da sve bude super. I sad možemo nastaviti sa pitanjima, ovo je u stvari jako zanimljivo, ja nisam očekivao da će to biti tako dobro pitanje. Da li si ikada maštao o tome kako bi bilo da si žensko? Da, ja sam maštao, znači normalno sam maštao jer svi ljudi, mislim, to bukvalno rade, ono. Ali ne, mislim da ne bi volao da sam žensko, zato što mnogo im je teže nego nama, ako ćemo realno. Da li si ikada poljubio neku random osobu? Ne, nisam, ali stvarno imam želju, nekad idem tako u ulicu da poljubim nekog. Samo ono, što da ne, nije toliko strašno. Da li si ikada pušio nargilu? Ne, nisam, niti planiram ni nargilu, ni cigare, ni travu, ni drogu, ni ništa. Jer to definitivno nema ništa što me privlači u tom i to je sve tako fuj! Da li si ikada dobio 4 iz likovnog? E, tebe je sad vjerojatno ovo pitanje smešno, što ću ja reći da jesam, da sam dobio i 3. Zašto? Zato što u našoj školi se likovno odgovara svaki čas, jednostavno ne naučiš za svaki čas, jer te baš briga nekad pa dobiješ 3, ali pa praviš i to. Ali stvarno, mislim, možda vi ne dobijate 4 iz likovnog, ali mi dobijamo i tekako. Da li si ikada otišao u školu, a da nisi uklopio kombinaciju? Definitivno jesam i to mnogo puta. I to mi jako žali. Stvarno me nekad mrzi da ne mogu. Inače, ja jako volim odeću, jako volim da kupam stvari i da se uklopam i tako to. Da li si ikad probao cigare? Malo pre sam rekao ne. Da li si ikad bio izblamiran u školi? Možete vidjeti moj video kako sam se u kahiju u školi, znači imate na mom kanalu, tako da procenite da li sam se izblamirao ili ne. Da li si ikada bio zaljubljen u pogrešnu osobu? Da, ja sam mnogo puta. Da li si ikada odbio fana za slikanje? Definitivno nisam, mislim, što bi nekog odbio za slikanje, ne. Da li si ikada obukao nešto žensko kad si bio mlađi? Da, ja sam, to sam stalno radio, nažalost. Da li si ikada pevao pod tušem? Svako večer, mislim, normalno da pevam pod tušem, to je skroz okej. Da li si ikada ostao budan celu noć, sem za novu godinu? Da, ja sam, mislim, to uopšte meni nije problem, jer ja često ostavim da gledam serije i filmove i sve, i ono, tokom noći i editujem nekad i svašta. Tako da, ja sam. Ali to uopšte nije zdravo. Da li si ikada sakrio neku ocenu od svojih roditelja? Ja sam, sakrio sam kad sam dobio 2 iz muzičkog i to je još u osnovnoj bilo u 7. razredu i sakrio sam i tako sam bio uplašen šta će biti kad saznaju ono. Ja da vam priznam, roditelji, ako ovo gledate, ja sam to izmislio, nisam dobio zbog pevanja, nego me digo da odgovaram zato što sam pričao i dobio sam 2. Aha, da li nameravaš da dođeš do 100.000 subscribera? Ja bi jako voleo, to bi bilo savršeno. Da li si ikada ostao sam kod kuće i nešto je palo pa si se pokrio pod pokrivač? Da. Da, mislim, nisam se samo pokrio pod pokrivač, nego sam i uzeo nož i onda sam sedeo sa nožem i tresao sam se i čekao sam da mi neko uđe u kuću i onda sam imao. Šalim se, nisam. I'm in lovers! Da li bi želeo sa Milom da odeš na kraj sreta? Da li si ikada želeo? Da, želeo sam! Da li si ikada pomislio da padaš dok si bio u snu? Da, definitivno ja sam. I sad kako da vam opišem? Ups. I sad kako da vam opišem taj osjećaj? Znači, onako kako ležimo ovako rašine na krevetu, samo osjetimo kao da upadnemo u krevet, to je tako jezivo. I onda se probudiš i sanjaš kako misliš da si pao nešto, ono si na krevetu i dalje miran. Bolesno. Da li si ikada prdno pred devojkom? Verovatno. Otkud znam, sigurno ja sam. Da li si ikada želeo počiniti samoubistvo? Iskreno vam kažem sad, nisam psiho, ali ja bi jako voleo da ja imam priliku da ubijem neku osobu. Nemam sad tačno nešto, nemam sad tačno neku određenu osobu, ali želim da vidim kako je to izvući se sa ubistvom i to ono, kao kad gledaš krimi serije ili to, ne znam. Iskreno voleo bi ja nekog da ubijem, ali sebe ne. Da li si ikada pao u sneg pred drugima? Pa ko nije? Pre neko večer sam se valio u snegu. Da li si ikada zvonio komšijama na vrata i posle bežao?
Jesam. Ko nije. Okej, okay, stvari to onda to što se tiče ovih pitanja. Izabrao sam najzanimljivije i mislim da će ovaj video ispasti veoma dobro. Znači, lajkujte ga, shareujte, subscribeujte ako niste ogledali prvi video, gledajte ga na mom kanalu. I uživajte u životu. Subscribe svi. Vidimo se u nedelju ponovo. Vidimo se na mom kanalu utorak, petak, nedelja. Uživajte, glasajte za nas na Balkan Tube Festu. Ćao.